Arancano la pua. Znaš šta sam ja gledao na autopijac neki dan, čovjek prodaje od motorki, onaj, i sve sam baš gledao onako, uzmu u ruku, boga mi ono potiš. Ono, ovakav model bi možda trebalo. Pa da, to koristi. Ona cesta u Osijeku, 35 kubika od motorki. Ma ja, ja, ja. 14 kila težak. Ma ja, to tako to. Kako treba leći? Ovo samo za lemiju, sad je ovo. Samo za lemiju. A reci mi, ono što prodaju nitrometan, vidim u Splitu ima neko. Kike, fike! Jel Maiden F22-ki? Tako je. Ćemo da vidimo, jel to može da leti? Bateriju si stavio. Yes. Konektujem. Ovo sam prepisao od Almira. Ha. Ali sam još na nekim modelima isto ovo stavio. Jesi, jel ti pričušće na ta trak? Sve, nešto mi ne izgleda. Samo ovo ovamo vrati, jesu ti sve fiksu, samo ovo evo. Okej, okej. Mali. Pa spusti na ovu. Pa ja moram spustiti, pa ja to ću, ali mislim dovoljno je za leć. Pa nešto, mora biti malo brži. A, dobro, dobro, mot. Nisam ja neka štela, suvi. Op. Treba malo visočići ovo. Ovo je ništa, vidiš, kad se naopako. Elisa, ok, nijem dalje.
Dobro. Au. Nisam se srušio, htio sam ga malo niže, nešto me prenijelo. Faktički jesam se srušio, ali je lagano. Šta gori? Izgori u SC! O, jesi ga zapalio, druže. SC, onaj kineski. A koji ti je, imaš kakav engleski? Ovo je kondenzator, deknuo, on sam ugrio. Znaš kako je gorilo, cijelo bila, ne pušim tamo nešto vatra da se ugasi. Šta je ovo jebote? Sve to dobro. Dobre, dobre, preživio je pilot, to je najbitnije. Kaže, sve elektronka radi na bijeli dim, on kad izađe... Gotovo. Yes, yes. Potrošila se. Na AliExpress počeli sada 5-10 grama prodavati bijeli dim. Ovo je sve nekontrolisano. Ajmo aplauz jedan. Ovo je bilo sve nekontrolisano, jel da? Ovo je na sreću sve. Na sreću. Ma jaba. Gde malo pokazati?